38, 40 učenika koji radimo lektiru koju nismo čitali, jer možda ne bi ništa od tijekom vikenda. Mateja, pročitala si. Ajme, slušaj. Djevojke prave čaj, pa bih ja voljela evo da svatko od vas uzme jednu šalicu čaja kojega je pio naš junak iz Gustava Romana, Komrej. I kupila sam nešto Madeleine Kovačića, onako se nisam tekla, ali voljela bih da si odaberete jedan čokolad, jedan običaj, ovo je taj tradicionalni i tradicionalno je ovo. Dakle, nije dupljast, ali probajte, evo imate salveticu ako vam fali. Stavila sam zadačiće koje nas čekaju na ploču. Imate svi čitanje ispred sebe,